I evo najviše volim ovakva jutra kada imam više gošći u studiju. Nakon Biljane je još jedna divna gošća, ovog jutra sa mnom Evica Jeremić, potpredsednik Planinarskog kluba Jastrebac. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, mi smo pre nego da se kamera uključe malo i pričali. Ova godina je bez obzira na epidemiološku situaciju za Planinarski klub bila, možemo da kažemo, slobodno uspešna. Da li možemo eto da čujemo šta se to sve ove 2020. godine dešavalo? Pa možemo da kažemo, u određenoj meri mogli smo da se bavimo planinarenjem na razne načine. Naravno, dominantna stvar je bila umerenost i primereno ovim danima. Planinari su mogli da planinare i u okviru naših organizovanih aktivnosti koje su normalno tekle kao i uvek negde do polovine marta, do kada je svaka akcija realizovana, bilo ih je više od 20 za tako mali period, jer dosta je veliko interesovanje, inače kod ljudi i sada raste, pogotovo sada, tako da se dešava da jednog vikenda imamo i više nekih destinacija, odnosno planina na koje ljudi žele da odu. Neko želi alpinističku akciju, neko laganu planinarsku šetnju, a neko neku dužu zahtevniju planinarsku akciju. Tako da osluškujemo interesovanja naših planinara, pa tako i organizujemo naše aktivnosti. U skladu sa interesovanjima ljudi i našim kompetencijama, organizovali smo ne mali broj akcija u ovoj godini, prvenstveno osluškujući interesovanja naših planinara, ali poštujući naravno i preporuke koje su aktuelne. Dosta ljudi je samoinicijativno odlazilo na planinu, dosta je porodično se ukazala potreba ljudima da provode vreme u prirodi. Ne mora to ni da bude planina, ali na našu sreću Jastrebac je blizu, pruža jako velike mogućnosti, tako da veliki broj ljudi je evo u ovom periodu poslednjih nekoliko meseci zapravo počeo da se bavi eto tim aktivnim boravkom u prirodi. Inače, naš klub je ove godine, kao i prethodnih godina, zabeležio učešće u nekim takmičarskim disciplinama, pa možemo da se pohvalimo da nastavljamo tradiciju dobrih rezultata na takmičenju Trekking Lige Srbije. Manji broj kola je održan nego ranijih godina, ali i sa tako smanjenim brojem, eto, mi smo trenutno na trećem mestu u Srbiji, što se kaže, to je eto, naše državno prvenstvo u toj disciplini. Ženska ekipa onako bije boj, što se kaže, u skladu sa mogućnostima danas. Tako da održali smo tu neku onako poziciju što se tiče tih takmičarskih disciplina, a pojedinačno moram da kažem da Katarina Manić, koja od prošle godine počela aktivno da se bavi tim učešćem u takmičenju, zauzela je drugo mesto u ženskoj kategoriji i njena ćerka se jako lepo kotira u kategoriji juniora, tako da eto, imamo i tu jednu porodičnu aktivnost i veliko interesovanje. I naravno i u narednoj godini ćemo se baviti time i podržavati naše članove da aktivno učestvuju. Organizujemo naravno odlaske naše ekipe i pojedinaca koji su zainteresovani. Klub to jako lepo podržava i organizuje i naravno tu nam puno znači pomoć lokalne samouprave koja budžetskim sredstvima podržava te naše takmičarske aktivnosti. Takođe smo učestvovali u disciplini planinskog trčanja, koja je najzahtevnija disciplina od trekinga, i tu imamo lepe rezultate. Bitno je da smo održali kontinuitet i tu je održan manji broj kola, ali dovoljno da može da se kaže da je regularno disciplina realizovana u ovoj godini od strane Planinarskog saveza, a mi bili učesnici. Što se tiče nekih drugih aktivnosti, rekla bih da smo eto, u tim nekim pauzama kada je bilo malo slobodnije, bile su bolje mogućnosti za organizovanje i mogli smo da organizujemo, što jesmo uradili, obeležavanje dana našeg kluba na Jastrebcu, što uvek obeležimo nekom od naših planinarskih akcija sa izlaskom na neke od vrhova. Ove godine su to bile Mečije stene i skup kod našeg planinarskog doma za naše članove, naravno. Takođe, jako lepo je posećen bio i Jastrebački marš.
Tu se posebno obratila pažnja na bezbednost i angažovali smo veliki broj naših vodiča i Gorske službe spasavanja i velika zahvalnost također i službi hitne pomoći koja nam uvek izađe u susret. Preduzeli smo sve mere koje su potrebne da se organizuje jedna takva masovna akcija i posebno je zadovoljstvo što se ljudi interesuju, slušaju preporuke i naravno iza toga kada radimo evaluaciju vrlo smo vodili računa da potenciramo bezbednost i da pratimo da li možda takva vrsta organizovanosti u klubu nije izazvala neke nepovoljne kasnije reakcije. Posebno to potencira naš predsjednik kluba, dr. Grada Perić, koji vrlo, vrlo potencira mere bezbednosti i ozbiljan pristup svemu. Najvažnije je naše zdravlje. Uostalom, veliki broj nas se sa tom svešću i bavi planinarenjem, misleći o tome koliko to doprinosi i našem i zdravlju i raspoloženju i tako dalje. Veliko je zadovoljstvo što smo u nekom tom međuvremenu mogli da budemo i deo velike akcije Planinarskog saveza Srbije, to je Dan pešačenja. To je zapravo akcija koja se organizuje i posvećena je svim našim građanima. To je preporuka ljudima da prošetaju. Što nam danas svima treba i svima nam prija, jer kako kažu lekari leče, a priroda ozdravljuje. Na razne načine nam je to potrebno i koristi nam. I ako sada pričamo, a treba, čini mi se dosta da pričamo o imunitetu, ima naših ljudi koji nas pouče u našem klubu, ima dosta lekara sa kojima pričamo i naravno na razne načine da dođemo do tih informacija. Svaki trenutak proveden na otvorenom nam je koristan i aktivno bavljenje sobom nam je koristan danas i na otvorenom, znači na planini, budimo svesni te privilegije da nam je Jastrebac tako blizu. Kruševac također ima prelepu okolinu, može to da bude i neko naše selo. Naši manastiri su na prelepim lokacijama, tako da taj dan pešačenja je jedna velika preporuka ljudima, možda malo negde usled svakodnevnog života i trendova zaboravimo na sebi ili nam je to negde na poslednjem mestu, pa kao da nemamo vremena, a zapravo treba da imamo vremena za to, samo neke malo prioritete da promenimo. Evo, zimski period, zima je pre par dana počela, ali vi ste aktivni i eto, tokom zime. Šta se to, eto, dešava? Decembar, januar, možda imate i neku prazničnu šetnju? Da, organizovana je akcija narednog vikenda za članove kluba, što kažu da ispratimo ovu godinu dostojanstveno, kakva god daje, da je ispratimo i naravno u susret nekim novim lepim i vedrijim danima i temama, da jednostavno osetimo tu slobodu i razmišljanja i, kako da kažem, biranja. Da čovek bira kako će da organizuje sebi život, da postavi, kao što sam rekla, prioritete, da provodimo više aktivnog vremena u prirodi i na otvorenom, da se bavimo nekim fizičkim aktivnostima. Uvek kažem da to je prosto jedna spontana i reakcija svakog planinara. Uvek pomalo drugačije dođemo sa planine. Kao da neke dileme se raščiste u glavi, kao da taj kiseonik i pokret i to zelenilo, ti zvuci iz prirode, kao da neki tamo red uvedu i u glavi, i u telu, i u raspoloženju, pomalo drugačije unapređeni se vratimo sa planine. Dosta naših planinara je tokom čitave sezone primjenjivalo tu svoju ljubav, odnosno, kako da kažem, uživalo u toj svojoj ljubavi prema planini. Organizovali su se ljudi i nije bilo prepreka ni izgovora da se sada ne bavimo planinarenjem. Baš sada je preporuka. Zima je takođe period koji planinari jako vole. Zapravo svako godišnje doba je prelepo u prirodi i na planini. Svakako da organizujemo akcije, dominantno u ovom periodu posećujemo Jastrebac i Kopaonik. Sada trenutno to ne radimo sa organizovanim prevozom, ali preporučimo ljudima u kom periodu koji deo planine bi bio dobar za pešačenje. Ljudi se individualno organizuju ili traže preporuke, tako da ta aktivnost teče među ljudima, među pojedincima i našim planinarima. Čujemo se međusobno, viđemo se.
i ove godine, nadam se, eto, početkom godine, kada onako bude dobar sneg, koji planinari vole da gazi i vole da uđu u tu netaknutu prirodu i da prosto te blagodeti osete. Nadam se bit će toga i početkom naredne godine. Opet kažem, dominantno Kopaonik, ima ljudi koji vole i da skijaju dosta naših planinara, a moram da kažem da jedna od tekovina ove godine jeste i naš podmladak. Dosta roditelja je uključilo svoju decu u te planinarske aktivnosti, pa su se i roditelji onako uz decu da bi na jedan način videli kako to u klubu funkcioniše i šta se to deci ovaj ponudi, a s druge strane i deci je malo lakše da se roditeljima krenu, tako da su onda roditelji nastavili aktivno sa svojom decom da se bave planinarenjem i to jako lepo funkcioniše. Sve u svemu, ovaj klub postoji 72 godine u klubu, vrlo se trudimo da poštujemo sva pravila koja se odnose na, ovaj, na planinarenje, ali dominantno u ovoj godini je utisak da ljudima treba boravak, sve više boravak u prirodi, ajde da kažem i na planini, ovaj, pošto nama je dominantno ovaj, boravak na planinama širom Srbije i šire, da kažemo. Veliki broj ljudi zaista iskazuje interesovanje. Ljudima treba to. U planinarskom klubu postoje razne aktivnosti, razni načini, da kažem razne delatnosti kako mogu da provedu vreme u prirodi. Kao što sam rekla, neko bira da skija, neko će se baviti zimskim alpinizmom u ovom periodu, ima nas koji se radujemo iz tog razloga zimi, neko će se baviti takmičarskim disciplinama. Evo počinje još jedna planinarska godina, počinjemo ovaj, učlanjavanje novih članova koje se ovaj, organizuje svake godine. Naravno, ljudi mogu da se učlane ovaj, tokom cele godine, ali eto možda ovaj, je i naredna godina lepa za početak nečeg novog, pa zašto da ne i planinarenja u nečijem životu. Upravo tako, eto ja vam želim puno uspeha kao i do sada i da u narednoj godini još više vremena svi provodimo u prirodi i na planinama i da klub ovaj uspešno radi kao što je radio i do sada, tačnije ovih 72 godine. Hvala vam što ste izdvojili vreme i bili gosti jutarnjeg programa. Hvala i vama i nadam se u narednoj godini da podelimo zajedno neke opet lepe naše događaje i utiske. I naravno vama i vašim gledacima da poželim puno lepih tema.